Ko pi pivu? Znaš koliko? 15 kilo. A ti si dečko lud. Što? Ali brate, jel se meni vidi da jednom 140 kilo? Ne, izgledaš dobro. Izgledao bi ko Kurton da imaš 15 kilo manje. Šta ti izgledaš goljavo? Daj pivo. Malo stomaka, to ti je. Ponesi. To ti je vodu. Šta su da se... Nekoliko 5 kilo samo smršao. To je isprazniš vodu iz stomaka, imaš dobre noge i ruke, izgledaš dobro. Što ne... Kako nemaš to ocjeniti? Ti nosite to. Neće da uzmu. A jok uzet će. Sto da. Ne, znaš koliko ima? 137 tačno. Kad skineš ovo, kad skinem sa sebe, ima 3 kilo. Nemaš ni stomak veliki, ti ne djeluje. Evo ti pivo. Neću, ja ne pijem. Neš piti. Što? A ne piti. Što ne pobiješ jedno? To ne piti. Živio vrat. Brujić. Nemo, pa kad smo pili napolju pivo, djeli? Ma da. Ja, znaš kad pijem pivo? Ljeti kod rođaka, kad igramo karte, popijem Heinekena. Ma ja, Heineken volim. Znaš šta mi je kod Heinekena, onog malog u staklenke? Mogu popiti 3 komada do karta. I prija ljeti, bojem to. Znaš, onda me nadima. Ja ne mogu da ga pijem i džabu. Ja ga volim, druže, Heineken. Znaš kako mi paša sad piva. Dugo mi ovako nije pasala. Inače, kad ju pijem, gadi mi se. Ja ga ne mogu. Fila se oladi u bazelu. Možda jel sam žedan, jel je nenormalno dobre temperature, ni hladna, ni topla. Bravo. Idealna. Idealna. Koji si majstor, Zoki, evo. Tako i se ne vidi to napravi. Ha? Koliko ste uzeli? Svaki 6 uzmi popij. Neću, bre, pa ne pijem, ne pijem se. Neću da pijem, ne odgovara mi pivo i to je džad. Gdje osmahliš je ovo, majko? Tamo se valja, ček, ja mu kajem, izgledaš kod Romfulja, na krevet, raširio noge. Što da ide ovako? On čuva za žurku, da. Ja volim ovako prije malo cijesti. I ovaj svaka im čas žurka će biti, mislio sam da će nam ga zavući. Ma. Zamisli, Mića pravi bazen ovoliki. Znači, 10 sa 20. E, ovolike širine i još kao ovaj, još jedan gore. To je preveliko. A? Preveliko je to. Kako pravi? 10 širine. A ko ovaj sad, sve samo ovdje. A 20 dužine. To je olimpijski bazen. Pa eto koliki bazen pravi. Ja mislim da su to olimpijske mjere, nisam siguran. Nije, olimpijske mjere su ti 50. 50, da. 50 sa 30. Ali realno veći bazen od ovog, čak i manji. Da imaš, po kući. Pa brate, ko može da napravi, brate, zašto, ne, zašto ga ne bi da možeš plivat. Pa normalno. On hoće da pliva. Šta, ovo je kada, buras? Ovo ne može da plivaš, druže, nikako. Ovo ti zamakneš dva puta i... A najgora stvar mi je ovo kad uzmeš 3 metra. Da. Ima jedno 2,5 metra, sigurno. Ova šipka mu ovde, 5 kvadrata gubiš na ovoj šipci. Šipka te jebe ta... I vamo ovaj stepenik, da. Brate, 2,5 metra ili koliko. Jebo mamu kao za djecu. Pa to je za djecu napravljeno. A ne znam šta za babi da ulazi. To je spadu. Zave žene da se brčkaju. Što u kući radi, tako ideš diteton, valja ga ti, jebi ga. Dovoljno mu i metar. Pa dobro, kad si tu, kad nećeš da se kupaš, ovdje si napraviš onu ogradu, znaš, ima ograda. Da. I pustiš tu i šta ti biga. I one masažere, ovo ono. Ma šta ti je, kogod ima priliku za baze napraviti, treba ga napraviti. Kako ne, bolje, kogod ima, to je top, šta? I kad ti pogledaš, brate, zamisli ti iz ovog ćoška... Gušt je na veče, ono. Da. A iz ovog ćoška plivaš... Meni je ovo najljepši dio imanja. Jel me podsjeća ova gore teraca i ovi stubovi, ko na meksičke one kuće. Onako i bazen i ovako okućnica, evo, da mogu birat, ovako bi mi da je kući, ono, bazen, dvorište, ovako kuća, ono. Gore za roštilju, ćošku. Da, da. Dole ono dvorište i ovako tu su ti sobe i to je gore ti neka ogromna blagavaonica. Dnevni borava gore sa kuhinjom, ili gore sobe, a dole ogroman dnevni sa kuhinjom. Da ti je to gajba, ovo, odavde, od WC-a do ovdje. Ja mislim da je 10 metara ovo, jes sigurno. I ono zemba ispred. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9. Devet metara je ovdje. Aha. Dužine. I pet, tu. Pet. Jebo, ja mislim, riba neka na štiklama ide. On pravi 10 sa 20. Ima kakva šljaka večera, Sandi, a? Pet. Evo ti, ovoliko će mu biti široko. Znaš ti šta je to? Nisam nikad vidio kućni bazen toliki, nija. Uvijek su ovakvi bazeni kući. Treba to održavati. Šta kad ode u penziju, šta ga briga? Pa dobro. Šta drugo da radi? Ako ode, ako on ovdje će... Ješko ovo da ne uđe ovdje prvo. Brate, ovo ti je, kad ne možeš da plivaš istu kona je na doduvavanje da kupiš. Kada razumiješ? Pa da, može se sunčati, malo se brčkati. Imaš ti na naduvavanju ovoliki bazen? Imaš. On se jako klinac, neki bazen isto čača bio doveo iz Njemačke ili od negdje, ne znam. Znaš koliko ti taj bazen? Uhavaj. 10 sa 20. Oko... 4-5.000, a? 4-5.000 eura. Što si ti duže, ovaj ispod... Pa ne, ne mislim pravi, nego ovako da uzmiješ. A misliš ono... Ja, ono skupo je što. Možeš onaj okrugli, onaj malo veći uze za 3.000 eura već. Na to mislim. Ali... Možeš, da. Taj bazen, pa po kvadratu sigurno 1.000 eura. A koliko ti je... A svaki? Ovaj ti je oko 15.000. Da, minimum. Tako, oko 15. Taj bi ispod njega u sigurno izmijenio. Sad ću da pitam baš koliko, ali mislim... Jer nije to samo materijali da napraviš sve i samo voda i samo hemikalija, to je i navodnjavanje.